nikada se ne bojati ničega i nikoga sem Boga. Jer se kaže Marko, ne boji nikoga razma jednog Boga velikoga. A onaj ko se Boga boji, taj nema razloga da se ikoga boji. Ničega da se boji sem greha i onoga što je sramotno. Ne daj ga Bože nikome našem, ne daj Bože nikome od ljudi dobre volje. Neka Gospod pomiluje duše naših pokojnika, neka Gospod umudi i nas i neprijatelje naše, da budemo ljudi kao što Bog želi, kao očekuje od nas. To nam zavisne i svi reko. Bog.